Biće nas više sledeće godine. I svake godine će nas biti sve više. Miljo jedin. Nije dobro da bude mikrofonija. A naravno vi... Dobro, evo možete od ovih divnih ljudi za mene dobiti flyer, dakle Nacionalni dan prava životinja. Prvi put u Beogradu, drugi put u Srbiji. Svake godine se po neki novi grad priključi. Evo ga i dron. Bilo bi traži challenge. Pazimo, ulazimo u veliku masu.